Ako da idemo da se pripremimo, da možemo vremena bez trekova za 5 minuta i ljudi, lajkite ovaj klip, a subscribe se na kanal, imamo do milion subscribera, bre. Ako mi ne podržava, a subscribe-ite se. Pukli kompleksi, malo ljudi, pukli kompleksi, istina malo voli, ali nema veze. I sam znaš ko sam, i sam znaš. Ljudi, idemo da radimo taj challenge i to je to. Da vidimo da li možemo da radimo taj izazov, kuda vam neko da se ne, kao... Nešto se smeja, neke čepove, stojiš na oči i da vidimo, neke čepove, ili si s nama, jer ti jajce glada. Znači ljudi, pukli su kompleksi, jebi ga, moralo je ljudi, moralo je, znači, ubio ga, brate, rešio ga, razumeš, rešio, to je moja fora, još se fajti rešio majce, razumeš? I sam znaš, ljudi, idemo.